Univerzum je neverovatan, posebno ovih dva dana, 30. i 31. jun u Knjaževcu. Ja pružam ruke i čekam na znak. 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 Ja pružam ruke. Jutro i ponekad u noći savest ne da mi da zaklopim oči. Teška dilema da li bobice ili mak. Ja pružam ruke i čekam na znak. A ne ti tvoje ta škola novosadžanska napinjenja što si završi. Strave zvuk ovo jedne na sve strofe. Neće, malo na tamo. Neće slomo vidu pivu. I tamo turi tanj. Pravo. Ja nastavim za što zove što se vam. Festival je počeo tako što smo mi napravili jedan koš. Prvo smo ovdje imali koš i tako je počeo. Ukrali smo banderu ovdje negde. Predsjednik festivala... Šta si ti ukrao za neki koš? Mrežicu. Mrežicu napravio, I napravili koš tamo i kad smo otvarali taj koš, tad smo svirali prvi put. Onda smo sljedeće godine obeležili godišnicu koša i to je već prelaslo festival. Ajde, na sljedeće godine kako, šta ćemo da napravimo kao rođendan ili da ponovimo to, mi se spustimo ovde i krenemo to na paletu, tako reći. Bez šanka, bez pića, bina, bez... Bina je bila na paletu i samo je bio bubaj na paletu. Prve godine smo pravili gore kod koša, druge godine smo već prešli ovde, ali nismo imali binu, nego smo na palete neke improvizovano cepali bez svetla, znači nijedno svetlo nismo imali. A treće godine je bina bila u ovom kraju terena, ovom gde je sad šanka. I posle smo već infrastrukturu sredili da možemo tu struju da sprovedemo da bude vamo tamo i evo, sad ćemo tako da cepamo. Whatever you do, it always stays well bright.
ovde živim godinama, rođen sam ovde, znači ovo je stvarno nedopustivo. Ovakav nedostatak alternative na festivalu alternative, to je čudo jedno, znači godinama već čekam da pozovu čoveka koji je stvorio alternativu u Knjaževcu, koji živi alternativni život, znači ovi fejkeri ovde, ovo, znači nema smisla nikakvog, bez Bog i Ježa, znači ovaj festival nema smisla više. Sedma organizacija festivala, ali prethodna godina je pukla, ko što znamo, i evo osma godina, a sedma. Ovo po sve što se dešava, preskočili smo i mi prošlu godinu. I sad, ovo je drugi po redu da radimo dva dana, uglavnom su bili po jedan. I uglavnom su lokalni bendovi, odnosno bendovi koji... autorski bendovi koji imaju svoju i muziku. Koliko hektolitara piva se popije na ovom festivalu? Na ovom? Da. Kontam da će da bude 7 do 12. Svaki Hektol. Godine u proseku? U proseku, znači 86. Jednako 420. Znači 420 hektolitara piva. Hektolitara, da. To je velika količina piva. To je velika količina piva. To je srazmerno da je svaki čovek Asterix i Obelix. I njegov drugar. Jedno pitanje kratko može, ste vi NBT? Mi smo na Blesno Tesni iz ovaj Aldinac. Oto. Iz Aldinac. A ovi na Blesno Tesni, oni su odavde. A mi smo iz Aldinac. Moje, moje dragome. Dame moj dragi, dragi, dame moj dragi, dragi. Da je ovo počelo pre 30 godina, pre ravno 30 godina, možda neki dan manje ili više, ali je se dogodilo pre 30 godina. Ovaj čovjek ovde, ja i Vladimir Milovanović smo snimili nekoliko stvari, mogli ste da čujete zapravo sve te stvari večeras, 1991. godine. I tada smo se zvali Kkopraz, grupa koja pravi zvuk. 1992. godine je već Kkopraz postao na Blesnoj Tesni i to je to. Kako smo se nazvali na Blesnoj Tesni? Jedan šešir, nas petorica, svako po pet predloga, pa koji se predlog izvuče? Predlog na Blesnoj Tesni je napisao Dragan Troter. To je njegovo ime.
Ja sam lično bio sa ožljuvane kočine, zapravo moja žena. Žuz banda. Mogli ste da se zovete i Kurčevi. Ne, Žuz banda ožljuvane kočine. Neko rekao Kurčevi, bio. Bilo je to, da. I mislim da znam ko je. Znam. I idem dom gdje se čemu 42 trzalice. Tako, 42 trzalice. Mada su žljuvane kočine. Bankomati, ovaj kaže koji ti je pin, ovaj kaže gvin. Kako ti se tebi sviđa festival? Meni,
Meni se uopšte ne sviđa, ja sam ti ovu godinu ga prodamo za 500 evra, ali niko neće da pare. Šalim se, sviđa se, naravno mi se sviđa, pa ne bi radio da mi se ne sviđa. A i stvarno sam ti ga prodam za 500 evra. Okrećem malu Pogovor, padaja, gaz, pedalu Ulica Manevar, staro partizanko Zakivo je lana, skamba sutra tanko Pretka pio čeka, jegu je besna Brzo